Dimitri moji, kao što se i obećaju, u svakom Roblox videu podijelit ćemo dvojici 25 Robuxa da svako može igrati Bloxburg. Uglavnom, kako bi sudjelovali, uđete u Marko Kace grupu da mogu vam pozvati te Robuxe, lajkajte moje slike na Instagramu, naravno i stavite svoj negdje nickname u komentaru. Znači idemo tu, dodamo njegovo ime, on je grupi, yes. Napišemo 25, pošaljemo mu 25 Robuxa, moramo naći novoga, znači nekog novoga, evo ga, probat ćemo sa ovim tu likom. Da vidimo, znači, ad. Ok, da vidimo da li je član opće grupe. Piše member, jeste, member je. 25. I evo mu, 25 Robuxa. Ine! Jesi se naspavao danas, alo? Jesam. Jesi, jel bilo lijepo, ti više slušaj. Danas je za tebe jedan brutalan challenge. Točnije, nije sam za tebe, nego i za mene. Je spreman? Čekaj, obojica, znači imamo challenge. Pa da, pa znaš, pa ako imaš ti challenge, Ine, imam i ja challenge. Mi smo obitelj, pa family smo, pa razumiješ. Slušaj, evo, ti ćeš da izabereš meni boju u kojoj ću ja biti 24 sata, a ja ću izabrati tebi, jel može? Može. Aj ti prvi. Možemo bilo koju hoćem boju, jel? Da, bilo koju boju. Znači u kojoj ti boju meni odabereš, ja ću biti 24 sata u toj boji. Znaš šta, pogledaj ti mene, meni je iskreno dosta ove više plave boje. Pa dobro, ja ću tebi odabrat. Ja da budem u plavoj boji. Oh, vidi, stvarno sam sad u plavoj boji. Tine! What? Sine, ja se pretvorio u plavu boju, sad mi je majica sva plava, moram se u Robloxu promijeniti. A joj, slušaj, a ja te biram, koju bi mu boju mogu izabrati da bude... Daj sad neku, molim te žensku, dam neku mušku boju. Pa, crvenu, evo možeš crvena? Može. Znači ti u crvenu, znači ja ću se presvući, evo sad slušaj, sad ti ne, da ću prisvući se. Ja ću promijeniti... Pogledaj ću svoju sobu. A možeš, ja ću se ovdje presvući, krenuti od majice. Ima ovdje jedna crvena, dobra. Ne, pa ne crvenu, ja moram u plavo. E, ovo mi se jako sviđa, ovo je baš dobro. I morali bi, čekaj. Kako ovo dobro ima kombinaciju. Čekaj, vrati mi crvenu. E, ovo je plave hlače, to. E, morat ćemo i frizuru promijeniti u plavo. Čekaj, frizuru, ma neću. Sine, sine! Ej! Hoćemo i frizuru mijenjati ili ćemo ostati u... A moramo i to, ja ne bi ja mijenio sebi u plavo. To je bilo, sine, čekaj ja. E, uzet ću ja ovu. Ma ja, ovo je plava kost, stop. I šta ćemo još uzet, kapu neku moj... Ma neću kapu, kapa mi ne treba. Sine! Ala, ja... Ja... Nije bilo ništa drugo. Pa sine, kako nije bilo? Ti mi žena, šta je ovo? I neko će pomisli... Ajaj, be... Ja... Ovo sam kupio za 100 dolara. Ovo nije ništa drugo bilo. Ništa nisi imao, ništa. Moramo taj challenge prihvatiti. Ja sam... Ej, kako sad... A vidi, meni baš dobro stoji ova plava, a? Svidio. Pa i jes tebi, ali... Ajde, ništa, sine. Idemo u grad, idemo nešto pojest. Moramo nešto... Ja moram plavo nešto... Ja moram nešto plavo pojest, ti moraš nešto crveno. Šta bi mogli pojest? Ili ideš? Sine, dođi. Slušaj, kad bismo išli... No, gledaj auta, stani, vidi jedno crveno, jedno plavo. Ajo, imam ja auto, Tine, čekaj, sine, čekaj. Ali, slušaj. Imam ja auto, nemoj brinuti. Sjedaj, sine, sjedaj, ali slušaj. Evo, jesam. Jesi, super. Mi bi trebali promijeniti boju auta, a? Ali nema veze, pošto si ti u crvenom, bit će u crvenom. Ja ću tebe voziti. E, slušaj, mi moramo voziti. A šta ovi nama? Gledaj oni naš Lamborghini. Čekaj, idemo u trgovinu. Čekaj, polako, opusti se, nemoj ti brin. Ima ovdje crven nekakav stadion. Aj, si vidio, crven stadion. Opa, opa. Pa, da, ima više. Vidi, ima crvene kuće. Pa da, mi trebali našu kuću bojati u crveno. Čekaj, da se ovdje sparkiram. Tako je. Opa, u rekvrc malo. Ej, pa idemo unutra. Može vamo. Pa unutra dođi, slušaj ovako. Dobro, dolazi, nemoj se ljutna. Znači, ovu ti imaš dosta toga za crvenog za pojez. A vidi kokcija, vidi torta ova crvena. A šta ću ja plavo jest? A šta ću ja plavo? Evo imaš pitu vamo, imaš pitu vamo. Pitu? Gdje je onda tu pitu? S kim je to pita? Evo ja sam sebi kupio. Jes, to je blueberry. Aaaa, nice. Njom. No, koliko je dobra. A šta ti jedeš crvenu ovu? Pa logično, mislim, challenge je takav, ne. Dobre, koliko ja mogu pojesti ovoga? Mogu puno ja to, a? Evo ja, dobro jedem, majke. Ja se najao. A čekaj, trebamo nešto popiti, nešto. Čekaj, ima neki plavi sokić, ima ova voda. Mlijeko, šta je ovo?
Gdje, voda. Voda, voda nema boju. To će plave bočice. Ja nemam šta da popijem ovdje. A fakat nema šta. Šta nemaš? Slušaj sine, vodu moš, voda je... E, kako ne moš? Crveno-bijeli slamčić. Kako ne moš? Ma da, i to što kažeš. Pa da, pa ja. Jesi popio? Ja umjesto da sina imam, ja imam ženu. Ča je ovo? Ča je ovo? Gdje biješ vani? Idemo vanka. Slušaj sine, sad ćemo se vo... Šta radiš ti? Bježi od nas, nemoj nas mara. Hrvi želimo nas pratiti, gdje upadaju u auto, ajde. Evo, ušao sam. Op. Kada moj udart? Ma ne, malo se ja, slušaj, oprosti. Slušaj, sine, idemo kroz crveni most. Oj, ne laž. Polako, polovi crvena tvoja kuća, kada neko zna. E, šta je ovo? Šta je ovo tu? Kako je ovo kuć? E, polako, idu da. O, pazi si, dobro je, dobro, pazi ja. Ma nisam ja. Tek idemo u crvenu kuću, ovo je zbog tvojeg challenge-a, razumijem. Sve u plavom, ovo je škola, a sine ti moraš u školu, sine. Dođi vamo, slušaj, sine. Čes mali, bala, čes vidi ga. Ma ni mali, čeće ti trebaš u školu, dej nemoj pričat. Te sjedaj ovdje i ući, ajde. Jo, viš šta je crveni knjiga, evo ja ću... Čitaj tu crvenu, moraš pročitat knjigu, to je bitno. Je, čitaš? Čitao, nemoj gledat. A ja sjesti i čitat ovaj laptop, čekaj. Ja u laptop čitam. Trine, slušaj ovaj... Kombinacija, Tine, ja sam pročito svoju knjigu, jes ti pročito? Evo, dobro, završio sam. Jesi! Ne, nekako me ružno bude mohanje, ali ima neki malo ovako shop da ja... Shopping! Joj, to ne znam, ne znam ja da li ima. Evo, pet shop, ovo je... E! Nemo mi tu. Čekaj. Aj neš drugu, aj neš drugu. A u, ima ova crvena, vidi. Vidi crvena ova šolja. Ovo mi je meni šolja. Možda mušću malo. Slušaj, znaš šta je unutra? Jel znaš šta je tu? Ne znaš, sine. Kako ne znaš? A to ti je unutra čovjek koji prodaje, zove se Archer, prodaje ti kolač. Oni su to promijenili. Vidi, crvena je plava kofa. Baj kafi, ti, de mi, može de mi kavu malo, de plavu kavu, to mi daj, vidi ovo, kako dobro. Aj malo van, da vidimo šta ima. Može, da vidimo. Uz kavu, aj, ne laži kako je ovo dobro. Sine, sjedaj samo, slobodno. Negdje ti reci šta ima kod tebe, kako tebi idu. Ani, kak si mi ti, jesi ti zadovoljen sa svojim očima, gdje mi reci. Pa zadovoljen, moram treći da jesam, imam jako dobru kuću, tako da sam ja jako sretan. Ma bogat ti, otac ti je bogat, opušteno, nemoj brinu da pi malo kafe, kafe pi. Biće stari, to. A ti ko da imaš žensku šalicu, a ne mušku. 2 litre kafe imaš. Dobro, sjedno sam nekako sa nekakav crvenom. Pa što si, a što si se obukao tako? Što si se obukao tako? Pa nije bilo nikakve druge stvari, a moram... Sjedni, bujrum, sjedni slobodno, gdje sjedni, gdje da popričamo, nemoj ti meni sad bježat, slušaj sine ovako. Gdje hoćeš ti slušat svoga oca, slušaj ovako. Znači, dobro radili ove challenge, možda nas neko i nagradi. Aha, kako to? Pa ovaj grad, znači točnije ovaj Adopted Me, ako budemo dobro koristili boje će nas nagraditi sa puno para. To je challenge od njih, tako je. Tako da, moraš me slušat, vidi kako se... Vidi što se smijem, ne želim. Ine, evo nas kuću, znači slušaj, idemo unutra. A gledam, evo ovdje parking spota i ti ga opet... Aj, ja sam parkirao između svoje, znači razumiješ, evo možeš uđe, bravo. Slušaj, ovako ćemo, pošto imamo taj 24 sata challenge u jednoj boji, mi bi trebali bojat sebi sobe, znači, hoćeš ti ja pomognem ili ćeš sam? Pa možeš mi malo pomoći, ali ja, šta bi ja prije iskreno? Šta bi ti? Ja bi da jedno malo skočim dole u bazen, znaš kako mi se malo kupa. Pa nemoj sad u bazen, joj, nemoj, polomit ćeš kičmu, još si mlad. Ajme jednom, gledaj, gledaj. A nemoj. Soba. A nemoj, ne, ti ne, joj, vid ga. Crvena voda, crvena voda zbog njeg. Evo mene, ho ho. Ču, koliki dubok, baš je dubok ovaj bazen. Opa, hoće sić. Pa dobro, mora biti, vidiš odakle možeš početi. Opa, dobro. E, ove ležarke, ovo su ležarke za tvoje boje, no nismo moje. Što, pa roza, nemoj tako. Čekaj sad, ja sam trebam... Pa pogledaj se u šta si se obukao. E, slušaj, ja idem svoju... Slušaj, imaš svoju sobu, nemoj mi ulazit ovdje, mrš. E, sad ću ja, sine, sam sebi ovu svoju... Ljudi, ne znam u koju boju... Šta, ne znam, pa znam. Pols, e sad ćemo u neku plavu boju. Kuću, ne. Šta je ovo? Treba nam plava boja. Stavit ćemo ove mačeve, to je sve u plavom. Šnitri moji, znači ovo mora biti u plavu, tako da je dobro. Opa, nice. Okej, to smo odradili, stop editing. Krevet ćemo morat promijeniti. Ovo je never... A ne, ne smemo spavat na žutom krevetu. Prodaj ovaj krevet, ne treba nam. Sad, novi. Evo ga. Alo, pa ne na... Ne na zid. Čale. Čekaj, sad ću ti sam malo. Radim krevet. Kako dobro izgleda. Jesi vidio, gledaj ga.
A ček, samo da ga okrenem. Ja ne mogu da dohvatim te vrhove, evo. Moraš ti malo pomoći ofarbati ovu. Sad ću, evo, vidi plavi krevet. Još ja tu mogu spavat kao plavo sve. Hajde, bješ. Aj moj sobu, iskreno, ja ne mogu da ofar. Sad ću ti ja pomoć, nemoj to. Sad spravi ovako veliku sobu. Pa nisam ja pravi, ja kupio takvu kuću, opušteno, sad ću to kaj, čekaj, sad ću to tata napraviti, nemoj brinuti. Znači, koju boju ti trebaš, crvenu? Crvenu. E, ovo ćemo staviti, evo. Evo, sva je u crvenom. Jel dobro, u poklonima? Maše. Krevet, ne može biti crven, nažalost, mislim, to je drvo takvo, znaš. Ne može, to tvoj krevet. Ništa Tine, ajde lezi tu, ja idem spavat, isto, okay. Čujemo se, vidimo se. Sutra je novi dan za nove boje i novo sve, aj čujemo se. Dobro. I dobre, bilo je med lijepo u plavoj boji. I uvoj.